Dobrodošli kod mene u kuhinju i na kanal Šerpice. Danas pravimo harmonika pitu. Potrebno je da umutimo 3 jajeta. Tu stavljam jednu kašičicu soli. Pazite, zavisi koliko je vaš sir slan. 6 kašika pavlake. Izmiješat ću 300 g sitnog sira. Pola litre mlijeka. Umjesto mlijeka može i jogurt. 100 ml ulja. Kašikom promješajte i obavezno probajte da vidite da li vam je dovoljno slano. Dno tepsije sam namazala uljem i stavljam jednu koru. Potom ovako pravite lepezu, na ravnoj površini vam je najlakše i slažete ovako u tepsiju uz ivicu tepsije. Potrebno je pola kilograma kora i ovo ide veoma brzo. Pita bude baš onako vazušasta i rupičasta, znači sa ovim finim naborima. Uzimate sada ovaj fil, ja uzmem šoljicom, možete i kutlačom. I sada samo ovako malo prstima pomerajte i sipajte između redova. Uglavnom sve će to samo već da se klizne. Ovako spremna pita neka odstoji 15 minuta i onda stavite u rirnu. Rirna neka je zagrejana na 200 stepeni. Ojoj, ovaj put baš narasla previše. Eksplozija. Posle 35 minuta naša pita je gotova. Pogledajte koliko je iznutra lepa i lisnata, sočna. Ako mi se sada vidimo u komentarima, šaljem vam puno toplih pozdrava.